Epidemiološka situacija od prethodnog javljanja na Pirotskom okrugu se nešto promenila u odnosu na grad Pirot. Kada smo se zadnji put videli, definisali smo da je žarište u Babušnici, koje se još uvek održava, znači registrujemo još obolele iz porodica kontakta iz Babušnice. U Dimitrovgradu je mirna situacija i dalje. Ono što opet želim da naglasim i da je stvarno pod kontrolom starački dom, da je ove nedelje pri kraju prva smena zaposlenih, da će se smeniti u nedelju 3. maja i da se pre odlaska u tu smenu od 15 dana da brinu o radnicima, o korisnicima doma, testirati i da je situacija stvarno pod kontrolom. One sumnje, 2-3 temperature koje su imali kod korisnika u domu za stare, nisu bile COVID i da kažem, to je velika sreća da su najstariji ljudi u domu smešteni pod kontrolom. Dom zdravlja, da kažem, Bela Palanka takođe registruje obolele u prošloj nedelji, porodične kontakte, naročito i Pirot. U dane praznika, kada je policijski čas i prethodni vikend i vikend kada je bio Uskrs, koristili su priliku da odlaze na selo i da se porodično okupljaju, tako da imamo sada repove, odnosno džepove, kako mi epidemiolozi to kažemo, kontakata obolelih članova porodica i starijih i mlađih generacija zbog tog porodičnog okupljanja koje je ostvareno u tom policijskom času za ta dva vikenda. Zato je poruka ovog našeg, da kažem, javljanja današnjeg da za predstojeće praznike, sada imamo i policijski čas skraćen, vidjet ćemo, znači samo je 1. maj i 2. i 3. maja, opet da ta okupljanja stvarno budu minimalno 5 osoba unutar uže porodice, da se koristi maksimalno vreme da se provede na čistom vazduhu ukoliko dozvole vremenske prilike, a da se izbegnu ta velika porodična masovna okupljanja ili okupljanja mladih po 15-20 ljudi po vikendicama i van grada, kako ne bi došlo do zaražavanja. Ono što je i sa republičkog nivoa jasna poruka i sa našeg okružnog, da je virus u populaciji, da se tek sada sa masovnim testiranjem u toku ove nedelje vidi da je virus u populaciji, da ga ima i on tek sad, da kažem, cirkuliše. Do sada smo bili sakriveni, zatvoreni u prostorijama, sada ćemo se početi, da kažem, mere popuštaju, počinje da rade i ustanove i počeće i firme da rade. Tako da ćemo tek imati u ovom periodu potencijalni rizik za zaražavanje, odnosno veću mogućnost zaražavanja jer je virus u populaciji. On je u nama, cirkuliše. Samim onim merama koje su stalno ponavljane, ta socijalna distanca, nošenje maski u zatvorenom prostoru i sve ostale mere, da ih ne ponavljam, u ovom narednom periodu su najznačajnije. I smanjenje tih kontakata i dalje. Znači, ceo maj mesec bi trebao da bude u tom znaku poštovanja tih mera distance, nošenja maski i preporuke da se poštuju.